Dobar dan svima. Poželio bih dobrodošlicu odbornicima Skupštine opštine Gračanica. Ovom prilikom pozdravljam predstavnike OEBS-a, predstavnike KFOR-a, tu sam video da su bili, sad ih ne vidim, predstavnike medija, pozdravljam predstavnike medija, direktora katastra i konstatujem da na osnovu uvida u potpise da je prisutno 16 odbornika od 19 i da imamo kvorum za današnji rad. Na osnovu člana 44 Zakona o lokalnoj samoupravi otvaram treću vanrednu sednicu Skupštine opštine Gračanica. Da obavestim odbornike i Skupštinu da je pre vanredne skupštine, treće vanredne skupštine održana treća vanredna sednica Odbora za politiku i financije, gde je Odbor za politiku i financije dao preporuku da se razmatra današnji dnevni red koji ću vam kasnije pročitati sa dva glasa za i jednim protiv. Današnji dnevni red za treću vanrednu sednicu Skupštine opštine Gračanica je sledeći. Prva tačka, usvajanje zapisnika sa sedme redovne sednice održane dana 30. augusta 2018. godine. Druga tačka, razmatranje i usvajanje predloga odluke o međusobnom uređenju katastarskih linija između opština Kosovo Polje i Gračanica u katastarskoj zoni Preoci, katastarska zona Ugljare, na predlog Srđana Popovića, predsednika opštine Gračanica. I treća tačka, razno. Da li odbornici prihvataju predloženi dnevni red? Ko je za? Da, Igor. Ima li protiv? Uzdržani? Konstatujem da je predloženi dnevni red za treću vanrednu sednicu usvojen sa 14 glasova za i 2 glasa protiv. Prva tačka, usvajanje zapisnika sa sedme redovne sednice održane dana 30. augusta 2018. godine. Izvolite, ima li neko od odbornika nešto vezano za zapisnik da kaže? Milena? Samo sam htjela da napomenem, konstatacija je jedna. Ja sam u razgovoru kada je direktor za poljoprivredu imao izlaganje o subvencijama, postavila par pitanja, ali nije sve precizno tačno onako rečeno, niti je sve navedeno ono što sam pitala. Pitala sam koliko poljoprivrednih registrovanih organizacija koje se bave ovom sferom, koliko je konkurisalo i da li se na još nekoj, na još neki način ti ljudi obaveštavaju o javnom konkursu osim na web sajtu opštine. Obrazložila sam i zašto to pitam, to je izostavljeno i ja bih se molila ako to može da se navede u zapisniku. Svakako bit će to ispravljeno za narednu redovnu skupštinu. Konstatacija stoji na mestu i to će se svakako ispraviti. Još neko od odbornika vezano za zapisnik sa prethodne sednice? Dobro, hvala. Da li odbornici usvojaju zapisnik sa sedme redovne sednice održane dana 30. augusta 2018. godine sa predlogom Milene Zdravković za korekciju zapisnika? Ko je za? Ima li protiv? Uzdržani? Konstatujem da je zapisnik sa sedme redovne sednice održane dana 30. augusta 2018. godine jednoglasno usvojen. Prisutno je 17 odbornika, doktor Mitrović je upravo stigao, da konstatujemo samo. Druga tačka, razmatranje i usvajanje predloga odluke o međusobnom uređenju katastarskih linija između opština Kosovo Polje i Gračanica u katastarskoj zoni Preoce i katastarska zona Ugljare na predlog Srđana Popovića, predsednika opštine Gračanica. Izvestilac povodom ove tačke dnevnog reda je direktor katastra Nebojša Sudimac. Dajem reč gospodinu Sudimcu. Izvoli, Nebojša. Ovlašćeni predlagač po ovoj tački dnevnog reda je predsednik opštine. Predsednik opštine mene je ovlastio kao izvestilaca po ovoj tački dnevnog reda.
Pre svega, pre nego što krenem u pravno obrazloženje i predložim pravne mogućnosti za sprovođenje uopšte ove odluke, dužan sam jedno izvinjenje ovoj skupštini. Sami znate da je u toku noći došlo do izmene materijala koji je dat prethodno uz pozive za sednicu skupštine. Izmena materijala je isključivo jedino moja krivica. U postupku ispitivanja pravne mogućnosti za sprovođenje ove tačke dnevnog reda, ja sam kao direktor katastra bio zadužen pre svega za ispitivanje kako brojeva katastarskih parcela, tako i da li katastarske parcele pripadaju katastarskim zonama Ugljari i Preoce, za koje je nadležna opštinska katastarska kancelarija opštine Gračanica. Radeći na tom projektu, mi smo imali jednu radnu verziju koja je kasnije prešla u finalnu verziju. Pre sednice Skupštine ja sam Skupštinskoj administraciji poslao radnu verziju, a ne finalnu. Kasnije, prošle noći, nekde oko 7 sati, sam uvideo svoju grešku i potrudio se da je ispravim. Koliko sam je ispravio, to ćete vi da kažete. Što se tiče obrazloženja samog predloga i njegove pravne mogućnosti, kao pravnik tvrdim da je podnošenje ovakvog predloga potpuno zakonski moguće i pravno moguće. Kao dva najbitnija, vi imate predlog pred vama, imate, dakle, ono što bi se zvao pravni okvir predloga, i kao dva najbitnija zakona u tom smislu, napominjem zakon o administrativnim granicama opština i administrativno uputstvo o sprovođenju katastra. Ako krenemo redom, pre svega bih vas vašoj pažnji predložio član 10 zakona o administrativnim granicama opština i u članu 10 stav 10.1 tačka C, koji dosledno i doslovno kaže: podelom jednog dela opštine ili opština da bi se spojili sa drugom opštinom. Znači, u pitanju je izmena administrativnih granica opština. Član 11, koji je takođe sastavni deo ovog predloga, se u predlogu nalazi u samom obrazloženju predloga, pa bih ja krenuo od toga. Dakle, član 11, sastav predloga i propratni dokumenti. Stav 11.1. Predlozi u izmeni administrativnih granica opština svake vrste trebaju se najmanje sastojati od: pod 1. mape teritorije ili teritorija administrativne granice koje se predlažu izmeniti. Mape ste dobili. Pod 2. obrazloženje o potrebi takvih izmena i olakšanje ili poteškoće građana pristupu uslugama pruženim od opština. To ćete videti u tački B obrazloženja. Pod 3. analiza efekta izmene u pogledu privredne postojanosti opštine. Ono što bih pod ovom tačkom još dodao mimo obrazloženja je sledeće. Na osnovu onoga što je pronađeno u svim opštinskim odeljenjima, posebno hoću da napomenem da se na teritoriji svih katastarskih zona koje su predmet ove razmene nalazi 17 registrovanih malih biznisa. Svi ovi biznisi se oporezuju paušalno, što znači da je porez 70 evra u kvartalu. Jedna privatna škola, 3 privatne zdravstvene organizacije. Ukupan porez koji se naplaćuje, ovde imam jednu malu ogradu i izvinjenje, zato što nisam uspeo, zbog moje greške je prvo, manja teritorija je predlog, kao što ste i sami videli, od one koja je predložena, tako da je tada ukupan porez koji je opština naplaćivala 36.061 euro i 22 centa. Od ovoga sam siguran da možete da oduzmete još 6 do 7 hiljada evra
jer je površina manja. Pod četiri, obrazloženje da su izmjene u skladu sa načelom supsidijarnosti. Načelo supsidijarnosti je propisano Zakonom o lokalnoj samoupravi, i to u članu 3, pa ću vam ja i ovo kao i sve do sada pročitati. Princip supsidijarnosti znači da se javni poslovi vrše što je moguće više u interesu građana opštine. Od strane najnižeg nivoa uprave koji je u mogućnosti da obezbedi efektivne usluge. Što se tiče obezbeđivanja efektivnih usluga, mislim da je to tačka D u obrazloženju predloga, tako da je i to dato doslovno. Materijal sa objašnjenjem pod 5. Materijal sa objašnjenjem u obliku likvidiranja dugova i kredita. Nikakvih dugova niti kredita nije bilo, niti biznis i niti bilo koji građanin nije dobio na ovoj teritoriji od strane opštine Gračanica. I ovaj, takođe, kao što sam vam rekao, administrativno uputstvo za sprovođenje zakona o katastru, broj 02/2013, u članu 7, između ostalog, propisuje način izmene, pa ću vam ja pročitati dva stava koje su jako bitna. Stav 5, člana 7. Predlozi o formiranju, promjeni ili prestanku postojanja jedne katastarske zone se mogu prijaviti i opravdati od strane stanovnika te katastarske zone, od Skupštine opštine i ostalih institucija ovlašćenih posebnim zakonima. I stav 6 kaže, odluku o formiranju, i ovo je vrlo bitno, ovo je najbitnije uslovi. Odluku o formiranju, izmeni ili prestanku postojanja katastarske zone donosi Kosovska katastarska agencija. Opština daje predlog. S obzirom da sam čuo neke drugačije konstrukcije. Što se mene tiče, ja mislim da sam ovim objasnio i potrebu i razloge i naravno da su tu postojali i predlozi i potpisi građana koji moraju biti dostavljeni u materijalu Kosovskoj katastarskoj agenciji, a Kosovska katastarska agencija, ako smatra da je nešto nezakonito, ja sam siguran da neće da prihvati ovaj predlog. Toliko od mene. A ukoliko ima pitanja, ja sam raspoložen da odgovorim na pitanja i molim vas, nisam ovde da zastupam šta predsednik opštine misli o ovome, nego pitanja koje se tiču tehnike i pravne tehnike ovoga. Izvolite. Ja bih samo par pitanja, nevezano za pravne opisa, volvenci, pravne konstrukcije, o tome treba da kažu pravnici koji sede ovde među nama, ali ja bih da postavim par pitanja vezano za uopšte ovo tebe i ovo. Vanredna sednica zakazana za danas, u kojoj pre 5 dana, iskreno ni ja, verujem i dobar deo ljudi koji se ovde nalaze, nije puno znao. Ovo je deo naše teritorije, deo teritorije opštine Gračanica. Ukoliko se ne varam, teritorije srpskih opština su i granice njihove su jasno propisane još Ahtisarijevim planom. Je to tamo? Da, da. I te granice se ne mogu menjati. Nije tačno. Nije tačno. Ne, pa ne bi zakonu da propisivao da je ovaj. Dobro. Ja sam vam govorio sve članove zakona. Ovde je, nadam se, čitali smo, ali imam potrebu da kažem da ni mi kao pojedinci koji smo ceo ove strukture ovde, ani ljudi koji žive u ovoj opštini i koji imaju puno pravo da znaju mnogo više o ovom pitanju, smatram da nisu dovoljno obavešteni. Na sajtu opštine imamo svakodnevne dešavanja svega onoga što se dešava. Imali smo javne debate za formiranje budžeta, to jeste bitno pitanje, ali smatram da je ovo mnogo bitnije. I da treba da se organizuju javne debate i na ovu temu. Jer treba da se vidi projekcija ovog problema i ovog pitanja za 5 ili za 10 godina. I šta nas može snaći u trenutku ukoliko katastarska agencija odobri ovo,
ukoliko se taj vakum period dok se ne donese odluka odobre možda nekakve građevinske dozvole, a mi smo lepo usvojili zabranu pretvaranja poljoprivrednog u građevinsko zemljište, pa ako opština Kosovo Polje to preuzme, izda dozvole, pa agencija ne odobri, opet ćemo imati mi problem. Smatram da treba mnogo više vremena da se posveti ovom pitanju, sve nekako brzo, sve nekako suviše sumnjivo, ako mene pitate, zašto? Zato što je prvo vanredna sednica, drugo zato što nismo dovoljno informisani, imamo sajtove, imamo Facebook stranice, o svemu se priča, ovakvim krucijalnim stvarima se ništa nije čulo do pre 5 dana. Vašom greškom, to je u redu, svi mi koji radimo i grešimo, desio se i taj pef da smo i pogrešan materijal dobili i ja nekako smatram da bez dodatnih napora i bez da uključimo više ljudi u sve ovo, danas ne bi trebali da damo samo nikakvu odluku. Redu, ja se smatram pozvanim da vam odgovorim na ovo pitanje. Pre svega niste dobili pogrešan materijal, nego ste dobili više materijala nego što je inače bilo. Dakle, materijal nije pogrešan uopšte. Što se tiče javnih debata, javne debate se uglavnom sprovode u vezi sa davanjem nekih podzakonskih akata na glasanje. To su javne debate povodom budžeta, povodom izmene i promene statuta. Uglavnom govorimo o nekim opštim aktima opštine. Što se tiče izmene poljoprivrednog zemljišta u građevinsko, moram da vam kažem sledeću stvar. Tu zadnju reč nema opština, odnosno, opština je zadužena da izvrši promenu namene zemljišta od 4. do 8. klase. Promena namene zemljišta od 1. do 4. klase podleže odobrenju Ministarstva poljoprivrede. A to znači samo jedno, da Ministarstvo poljoprivrede je odgovorno za možda 80% takvih zahteva, jer je ovde na našu sreću zemlja jako rodna, pa je treća klasa ono najniže i najmanje što ova opština ima. Četvrtu i petu i šestu, osmu klasu ima kamenolom, koliko ja znam šestu, ako se ne varam. Što se tiče vakuma koji će se stvoriti, ne postoji nikakav vakum. Katastarske zone Ugljare i Preoce su katastarske zone pod nadležnošću opštine Gračanica do onog momenta dok se katastarske knjige ne predaju opštini Kosovo Polje. Tek onog momenta kada se one budu predale opštini Kosovo Polje, tek će tada biti mogućnosti da opština Kosovo Polje uradi nešto sa tim parcelama. Što se tiče našeg razvojnog plana, naš razvojni plan je imao najbolje namere. Ovo je poljoprivredna teritorija. Međutim, mislim da je više pitanje za Ministarstvo poljoprivrede da li ono želi da poštuje razvojni plan opštine u pogledu poljoprivrednog zemljišta ili ne. Svedoci smo da se taj razvojni plan možda i nije poštovao doslovno i dosledno. S druge strane, Ministarstvo je centralni organ uprave koji takođe ima zadatak da usmerava i usklađuje rad nižih organa. Tako da svako ima svoj stepen i svoj nivo odgovornosti. Nivo odgovornosti lokalne vlasti je jasno i precizno utvrđen. Što se mene tiče, ja mislim da je odgovor. Ne znam da li ste zadovoljni. Još jedno pitanje. Konsultacije sa građanima. Kada i gde to održavamo? Da li je to rađeno individualno ili to bilo... Konsultacije sa građanima su, pre svega, predlog je dat kao jedan vid neke samoinicijative. Postoji savet građana u pojedinim delovima, opet u drugim delovima su građani inicirali neke svoje skupove. Što se tiče upućivanja samog predloga, on bez potpisa tih ljudi neće moći da bude uopšte predmet bilo kakvog razmatranja. Mi smo ovde da samo utvrdimo da predlog, zato se i zove predlog, nije odluka, predlog. Mi smo samo da utvrdimo da postoji pravna mogućnost i da utvrdimo davanje nekog predloga. Konačnu reč daje Kosovska katastarska agencija. Još pitanje? Onda neće.
Ima li pitanje? Izvoli, vidjeći. Hvala, predsedavajući. Želim da pozdravim pre svega predstavnike međunarodne zajednice, predstavnike medije, isto tako i naše kolege, uvažene kolege odbornike. Ovo je tačka dnevnog reda i tabu tema zadnjih 10 godina. Iako hoćemo da budemo zlonamerni, iako hoćemo da budemo i zaboravimo na tu jednu celu deceniju iza nas, onda možemo danas postavljamo razna pitanja, da diskutujemo na ovu temu ovako ili onako. Ovde je problem takve prirode da ukoliko danas ne svojim predlogom konkretno uradimo nešto, vrlo brzo, nakon popisa, doći će do promene demografske strukture u našoj opštini. I kao Srbin iz Gračanice, otac troje dece, iskreno vezan za ovo područje, dobio podršku svojih glasača da ovde iznosi njihov stav, ja moram da stanem za ovakvu predlogu. Ahtisarijev plan i projekat Ahtisarijevih opština nastao je 2010. posle, sećamo se onih izbora u 2009. novembar mesec, čini mi se. Problem Rigone konkretno je problem od 2006. do 2007. Pred nama je predlagač, odnosno direktor katastra, sa kojim sam ja pre možda 10 godina, možda i manje, sarađivao, u čiju stručnost nikada nisam sumnjao. I njegovim dolaskom na mesto i poziciju u kojoj je bio, s tim u vezi želim da kažem da i kolegu koga je nasledio, zaista sam imao puno uvažavanja, ali i imao malo šanse da radim sa njim, ali sa gospodinom Sudimcem mnogo više, mislim da dovodi jedno odeljenje unutar ove institucije, zaista dovodi u red. I sve dok se mi, lokalni Srbi, sa onim zagarantovanim što nam zakon dozvoljava, ne obračunamo sa problemima koje imamo na terenu, nećemo moći da kreiramo u perspektivi svoj život na terenu. Ovo je jedan od problema. Emšin naselja, Marigona, ima još puno naselja i o tome treba razgovarati i to trebate uzeti u obzir. Treba ići sa predlozima. Imali smo problem, malo će izaći van teme, sa lokalnom stanicom. Nismo mogli ništa da uradimo zato što smo u C kategoriji. C kategorija podrazumeva broj policajaca. A pazite, kolika je naša opština. Sa druge strane, imamo, evo konkretno ću govoriti o Marigoni. Za mene je to privatan grad. Ne do kući. Nijednog trenutka nisam odlazio odavde, ali ja nisam imao prostora da uđem u to naselje. Početna faza tog projekta bila je vezana za Kosovo polje, je li tako, direktor? Znači, nastanak tog projekta u začetnoj fazi proceduralne i administrativni poslovi su bili vezani za Kosovo polje. Kasnije neka nadležnost prebačena i dalje su još neke parcele, čini mi se, dama pod Kosovo polje. To je konfuzno, ja to znam, pravim se politikom, ja to znam. Ovim, mi imamo situaciju da smo boli od jedne teške bolesti, neka mi ne zamere kolege zdravstveni radnici. Od jedne teške bolesti. Suština je ići na operaciju i odstraniti taj tumor ili čekati da te on sahrani. Zašto se lažem? Prihodi nisu veliki. Siguran sam da 90% tih ljudi na kraju krajeva. Opština Kosovo polje je urbanizovanija od nas. I urbanizuje se po ugledu na Prištinu. Mi smo još uvek nešto što je u začeću, neko bebe koje se rodilo i koje se razvija unazad 8 godina. Praktično 8 godina od kad postojimo. I mnogo je problema nastalo pre nego što smo uopšte rođeni kao bebe. Sada kad treba krenemo da rešavamo, nemamo praktično pitanja zašto ovo ne rešiti, zašto se ne predložiti Kosovskoj katastarskoj agenciji da u saradnji sa opštinom Kosovo polje i Gračanica nađe neki model gde bi i fizički, iskreno pričamo, naročito o jedno i drugo. Zašto? Marigona je malo, ajde, naginje između Kosovo polja i Lipljana i tu je malo konfuznije. Ona naselja oko Ugljara. Sa druge strane, nemamo ni izvršnu vlast tamo. Evo, direktore, iskreno pričamo da li naše službe mogu da uđu u naselja koje su divlje izgrađene i okružuju Ugljara.
Nemoguće. Nemoguće je pravno. Jedan papir je iz Kosovog polja, neki administrativni papir iz Gračanice i čovjek živi tu, niti imaš pravni osnov. Dovoljno su ti ljudi ovaj, koji su radili to, dovoljno su bili edukovani, da u datom trenutku napravi takvu situaciju da im niko ništa ne može. Ja mislim da ovim potezom i tim ljudima izlazim u susret. Moći će da odu u jednu od opština, sad bilo to Gračanica ako ostane kod nas ili koliko Kosovska katastarska agencija usvoji predlog ove skupštine, ode u Kosovo, poljireši svoj pravni status. Izbori su 2020. godine. Oko 700 parcela je ovdje. Ono što ja znam, taj broj je stalno varirao. Imali smo informacije, bavajući se politikom, te 60 dozvole je izdato, pa 137 i tako dalje, sad imamo faktičko stanje. Da, recimo, u samoj Marigoni živi 700 porodica. S ove druge strane nisam brojao i ne zamerite mi, ali u pitanju je preko 1000 porodica i sigurno mogu reći ni jedna srpske nacionalnosti. To je iskreno, neka zvuči kako god hoće, a ja pričam kao lokalni Srbin koji je dobio šansu da u okviru nekog zakona koji se zove Ahtisarije paket ili plan, pokuša kroz zakonodavni organ, kakav je skupština, da uredi život svojih sugrađana, samim tim i svoj. Zašto bi bio protiv ovoga? 10 godina je tabu tema da li Marigona, Emšir, putem naših odeljenja, na crno naplaćuje se ovo, naplaćuje se ovo. Ja mislim, ukoliko Kosovska katastarska agencija ovo usvoji, mi smo jedan tumor očistili i tabu tema zvana ova naselja, nestaje iz naših života za uvek. A pritom dolaze u pravnu situaciju da mogu da reše svoj status ljudi koji su nastanjeni na ovim adresama. Ja ne sumnjam u vas, direktore, i što se mene tiče, imate punu podršku za ovaj potez. Ja sam o ovome pričao i prošlom mandatu. I sa još nekoliko kolega, sećate se toga, tada niste bili na funkciji na kojoj ste danas. I ne samo ovo. Ne samo, moram i to da kažem. Mi imamo Kišnicu gde žive naše komši Albanci, starosedeoci, oni sa kojima živimo sigurno nekoliko decenija. Nemaju pravno rešeno pitanje. Imamo naše sugrađane u Badovcu, Novom Badovcu. Nemaju pravno pitanje. Ja vas molim, vas kao direktora katastra, moje uvažene kolege, da odmah nakon ovoga krenemo u proceduru rešavanja i Kišnice i ljudi u Novom Badovcu. Jer moramo da nađemo neki model. To je zemljište i vlasništvo Trepče, ali tako? I mi moramo da nađemo neki model. I to je suština rešavanja problema. Kada istini pogledamo u oči. Politika je odgovornost i politika je da se kaže istina. Ovo ostavimo, budući gradonačelnik je Albanac. To treba reći, zašto? Pripalo nam je, Albanci su se složili, međunarodna zajednica se složila, naša politička elita se složila, da mi treba da imamo jednu vrstu lokalne samouprave, gde treba da se organizujemo na način. Mi ćemo politički da se delimo i da bit će razmimolaženje unutar nas. Ali ono autonomno etničko pravo koje ti pripada na jednoj teritoriji lokalne samouprave, štitiš ga ti i niko drugi. Ovo je šansa da zaštitimo to. Sad, ako se bojimo nečega, treba da kažem, treba da sam u ostavku, bojimo se toga. Svako od nas je stvoren slobodan i slobodno treba da razmišljamo. Da su, ako sa te prihodovne strane gledamo, sto ogromni prihodi, koji će biti nameti i opterećenja opštine, jer će morati, ukoliko Kosovska agencija prihvati da idu na saldo minus, ja bih razumio, ali 29-30 hiljada na projektovanih 1.700.000, koliko je ove godine, zaista ne čini ništa. A u suštini, kada gledate demografski, ovo jeste jedna vrsta pobjeda. Meni je zadovoljstvo da rešavam ovakve stvari, ja se ne bojim nikoga, nikome ne mislim loše. I rekao sam, kada rešimo ovo, kada rešimo našim komšijama, Albancima u Kišnici, našim sugrađanima u Badovcu i sve gde ima problema, treba otvoreno pričati o tome. Što se mene tiče, imate punu podršku za ovo, ja ću glasati za ovo. Hvala. Hvala. Pitanje?
direktora. Snežana? Nemam pitanje, mogu samo da kažem u ime Srpske liste, kao jedan od odbornika, da mi jesmo za predlog i podržavamo ovaj predlog. Dovoljno se reklo na prethodnim diskusijama i mislim da je ovo dobro za dobrobit vlasti i opštine Gračanice i opštine Kosovo. Toliko. Hvala. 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 Stavljam na glasanje predlog odluke o međusobnom uređenju katastarskih linija između opština Kosova Polja i Gračanica u katastarskoj zoni Primorci i katastarskoj zoni Ugare na predlog Srđana Popovića, predsednika opštine Gračanice. Da li se usvaja predlog? Ko je za? Hvala. Ko je protiv? Hvala. Ima li uzdržanih? Nema. Koliko je to? 14 za. Konstatujem da je usvojen predlog odluke o međusobnom uređenju katastarskih linija između opština Kosova Polje i Gračanica sa 14 glasova za i 3 glasa protiv. Hvala. Treća tačka, tačka razna. Izvolite. Ima li pitanja? Hvala. Zaključujem treću vanrednu sednicu Skupštine opštine Gračanica. Hvala na pažnji.